Nalazimo se u beogradskom naselju Borča i danas smo tu, lepo subotnje popodne, da bismo snimili jednu reportažicu o jednoj našoj isto autohtonoj rasi, pastirskog psa, a reč je o srpskom pastirskom psu. Pored mene je gospodin, vlasnik ovog prelepog psa, mužijaka starog 14 meseci i on mogao bi da kaže par reči o svome psu. Ovako, moje ime je Saša Jovanović, vlasnik sam Алекса, значи српског пастирског пса. Mir, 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 mir.
malo tebe da smirim. Ajde, kako ja tebe smirim? Kako se ti smiriš? Gde si? Gde je ono što ti najviše voliš? A? Gde je ono što svaka muška svinja voli? A? Gde je ono što svaka muška svinja voli? Kak je lorasna jedna! Neću da te pustim! Drži ga, drži ga! Ja! Ne možeš.